Ja sam jedan od ključnih svedoka, progovorio Stefan Karić i otkrio kakav haos se desio na svadbi Anite i Matore. Matora nije prva žena sa kojom je Anita bila. Ovo će Tomićevoj srušiti svet. Region je kao munja pogodila vest da je Anita Stanojlović bila neverna svojoj supruzi Jovani Tomić Matoroj. Nakon informacije koje je tiktokerka Matea Car iznela, Matora je odlučila da zatraži razvod i zauvek raskrsti sa Anitom. Sada se oglasio i Jovanin bliski prijatelj i bivši učesnik zadruge Stefan Karić, koji je i sam bio gost na njihovom venčanju. Jedan veliki užas i katastrofa, rekao je Stefan. On je vidno izrevoltiran celokupnom situacijom, ali je odlučio da se trenutno suzdrži od dalje komentarisanja i poštovanja prema Matoroj. Stefan Karić bio je gost svadbe Matore i Anite, koja se na dan sopstvenog venčanja dopisivala sa hrvatskom tiktokerkom Mateom Car i po njenoj priči slala joj lascivne poruke, ali i fotografije. Ja sam jedan od ključnih svedoka. Pre svega moram da kažem da mi je drago što sam prisustvovao lepom činu kao što je svadba. Međutim, nisam verovao da će doći do ovoga. Bez obzira koliko znamo da Anita nije volela žene, ali se na kraju ispostavilo da Matora nije bila prva ženska osoba sa kojom je Anita bila. Možemo da posumnjamo da je i pre Matore imala nagone ka istom polu, poručuje Stefan i dodaje. Ermina i Anita su se zakačile na svadbi. Nisam bio siguran šta se dešava. Ni u ludilu nisam mogao da poverujem da će Anita da je prevari sa ženom. To je katastrofa. Nismo očekivali, ona jeste mlada. Da je bilo ljubavi između njih dve, jeste. Znam koliko se Matora davala. Bila je spremna i da proda svoj stan kako bi kupila Aniti nekretninu u Kruševcu. Matora je široke ruke, Anita ju je iskorišćavala. Mogu to da kažem, napominje Karić. Poznato je da su Anita i Matora ceremoniju venčanja upriličile na samoj obali mora u raskošnoj vili na Svetom Stefanu, koja vredi čak 3 miliona evra. Na svadbi je prisustvovao samo najuži krug ljudi. Među zvanicama se našao i Stefan Karić. Ono što je sve iznenadilo jeste to da su Matora i Anita na svom venčanju imale tatu majstora koji je za vreme žurke prisutnima radio tetovaže. Anita i Matora su imale želju da istetoviraju polovinu srca kao znak njihove večne ljubavi. Tetoviranju je pohitao i Karić, koji je uradio čak 2 tetovaže. Prvo mu je na zglobu ruke istetoviran natpis "Nemoj pa se ne boj", a zatim na nadlaktici tetovaža pištolja, zbog čega je Stefan bio presrećan, što govori njegov osmeh na licu. Niko nije mogao ni da pretpostavi da će upravo to tetoviranje biti problem. Pre samo nekoliko dana otkriveno je i da je Anita htela da tetovira kapljicu, kako bi je podsjećalo na Mateu Car. Ono oko čega se povela polemika je i to što je Anita rekla Matei da će istetovirati kapljicu vode da je podsjeća na nju. Sada se oglasio Ivan Vukčević, tatu majstor iz Podgorice, koji je potvrdio ovu priču. Čuo sam da me Matora spominjala vezano za Anitu oko tetovaže. Ja sam ih tetovirao na svadbi. Istina je da je Anita tražila da joj istetoviram kapljicu vode, kao u obliku suze. Znam sve što sam im tetovirao tu noć. Sve sam ih tetovirao, rekao je on pa dodao. Pitala me 2-3 puta tu noć da joj to istetoviram. Pre toga sam tetovirao nju, Anitu i Matoru, pa sam Karića, pa Tijanu iPhone. Pa je došla Anita ponovo i rekla da mi istetoviraš posle nje kapljicu vode, kao suza da izgleda.
Rekao sam, čekaj da završim ovo. Ali nisam je posle opet tetovirao. Ne znam šta se desilo. Nemam šta da krijem. Tako je bilo. Svoj posao sam radio. Ono što je od mene bilo traženo. Sve znam ko mi je šta od njih tražio te noći. Glupo je da matora izigrava budalu. Ako je već tako, rekao je tatu majstor. Jovana je rekla da je predala sve što je bilo potrebno advokatici i da očekuje da se u najkraćem mogućem roku okonča zajednica sa Anitom. Više ne može da izdrži sa njom u četiri zida, a kamoli da deli nešto lično. Jedva čekam da se razvedemo. Najviše mi smeta što nosi prezime mog oca. Potpisala sam tužbu za razvod braka. Treba samo kod notara da overim. Volela bih i Anita da potpiše, da bude svesna šta je uradila. Razgovor koji traži da obavimo, nikada nećemo imati oči u oči, rekla je matora. Stanojlovićevu nisu ni za drugari štedeli, pa su je čak nazivali i monstrumom. Kako si tako bezosećajna, lukava i kvarna, glasilo je pitanje u beloj kući. Prema nekima jesam, prema nekima nisam. Žao mi je što sam prema nekima bila kvarna, a nisu zaslužili, rekla je Anita. Zanima me samo šta će tokom večeri govoriti. Naš odnos se više neće menjati, ali ne želim da dajem ideje za odgovore, dodala je matora. Ona je ovakva kakva je sada. Mislim da se odala, dodala je Lady Di. Kakav monstrum treba da budeš, da ležiš pored nekoga koga ne voliš. Mislim da je Anita baš ovakva, a ne ona druga pre ovoga, rekla je Milena. Kako si? Glasilo je pitanje za matoru. Dobro sam, zahvaljujući Marku i Ša. Osećam se bolje. Jedva čekam da se razvedem. Nećemo razgovarati. Ona je namjerno sela sada naspram mene, a vidi da mi je teško. Samo mi otežava još više. Teško mi je da je gledam i kada prođe pored mene. Smenjuju mi se osjećanja, jer ne znam ni šta da mislim. Boli me. Zavolela sam je. To je istina, istakla je matora. Matora je jezivo, odvratno se osjeća. Ovo je nešto što se desilo, a mi svi znamo za neke priče kada je neka K u selu otišla na dan svadbe sa komšijom. Što se tiče Anitinog ponašanja, to je mrcvarenje matore. Emocije ne mogu za dan da se ugase. Normalno je da matora zaplače, uključio se Đedović. Bilo mi je jako teško tokom emisije pitanja novinara. Bila sam uz Anitu, ali sam posle saznala istinu. Molila sam je da ne ide kod matore, jer je bila užasno. Ona je mrtva hladna gledala u matoru dok je povraćala. Koliko joj je bilo loše. Mislila sam da je pokvarena jer je imala tužno detinjstvo. Ali ovo je previše. Nisam verovala da je Anita spremna da se kune u dete i da laže. Da se nije dopisivala sa Mateom. Dobro je da se matora spasila zla, nego da je ostala pored zla i da joj se desi nešto još mnogo lošije, kazala je Miljana Kulić.